Man City i dalje u potrazi za najboljim dočekom nove godine. Pa evo, došli smo i u London pub, kao i svake godine, a ovde već 20 godina unazad organizuju se ne samo dobri dočeci, već i odlični provodi vikendom i radnim danima. Šta su za doček ove nove 2017. godine spremili, čućete i videti u narednom prilogu. Tamara, mi bi da dođemo ovde za novu godinu, šta ste pripremili? Evo ovako, ćao Peđa. Od 12 sati očekuje nas DJ Lazy koji će puštati deep house i hip hop. Ulaz preko dana je slobodan. Žurka počinje u 12 sati i trajaće do nekih 7-8 na večer. Od pola 10 počinjemo sa braćom Krstićima. Ulazi 1000 dinara i rezervacija je 2000 dinara, s tim što kapacitet stola mora da bude 4 osobe minimum. Naravno da uvek kao i svake godine za ponoć imamo jedno veliko iznenađenje, to ćete samo videti. Na vama je samo da dođete i da se zaista lepo provedete uz prijatno osobe London Puba i super band. Znači, dođemo ovde još preko dana da se zagrajemo uz dobru elektronsku muziku, a kasnije, znači, braća Krstić, to je, koliko sam ja njih slušao, rock, pop, pa pomalo i blues, ima tu nekih i autorskih pesama, ali i onih proverenih nekih hitova. Jeste. Sve oni vesela muzika. Jeste, jeste, kao i uvek. Malo ste i enterijera nekako, da kažem, ulepšali. Bina je ovde sa naše leve strane, čini mi se da je onda bolji zvuk i uopšte nekako ugođe celokupan ovde, mislim da je lepši i bolji. Jeste, promenili smo binu, binu smo stavili ovaj centralni deo i samo smo izmenili malo redosto točilice, imaju tu neki noviteta, postali smo jedan od Jack Daniels lokala u Srbiji, samim tim i u Novom Sadu, pa dođite i u Varici. Tamara, a i za reprizu ste pripremili nešto? Jeste, za reprizu imamo wake up band, oni isključivo sviraju domaći i strani pop i rock i domaći XU rock. Žurka počinje u, čini mi se, 18 časova, ali to ćemo još javiti putem Facebooka, ulaz je slobodan, na vašem je da dođete da se zaista super povedete. Hvala ti na ovoj najavi, pa se vidimo 31. decembra. Vidimo se, hvala, čao. Lazy, ti si zadužen za muziku preko dana i uopšte atmosferu i sve ostalo, tako? Da, mislim, koji svaki godin. Kad počinje 31. decembra, kad počinje taj dnevni program? 31. decembra u 12 časova, kao i prošle godine. Šta nam puštiš? Ove godine više će biti deep house i house-a, možda nekih malo starijih hitova, house hitova. I uz to ono, ide hip hop i tako, a ipak je to set od 7,5 sati, tako da bit će svega stvarno. Poslijem da puno toga već imaš unapred spremno, ali onako malo merkaš i ljude koji su tu, pa malo si prilagodiš, nešto promeniš. Pa da, uvek, mislim, ljudi su najbitniji u cijeloj priči, da bude atmosfera kako treba. Kako ti sviđa ova nova bina, osim braća Krstić, tu su i DJ-evi na njoj, a čini mi se da nekako možda primjerenije baš bini, da je lepše mesto u klubu. Ovo je lepše, preglednije je kad se pušta i kad ste na bini, mnogo bolje imate pregled ljudi i bolje ostavite energiju u klubu ili kafiću. I već kada smo kod tebe i uopšte kod elektronske muzike, London Pub je uveo nešto novo, After Work, pa sad da ja ne bi pripričavao i improvizovao, ajde nam ti objasni našim gledovacima šta to tačno znači. After Work smo pokrenuli kao novi koncept koji služi da ljudi dođu posle posla oko 5 sati, dođu da popiju piće dok je DJ tu i pušta neku laganiju muziku. Da li je to neki funk, deep house, house, zavisi od DJ-a. A od DJ-eva koji nam nastupaju su DJ Špira, DJ Duke i DJ Morning Indian. Sve stari DJ-evi, svi su, imaju mnogo godine iskustva za sebe i zaista setovi moraju biti dobri onda. To zaista jeste nešto novo, čini mi se će privući onu vrstu publike koja zaista, i posetioca koji zaista vole elektronsku muziku i ne dolaze zbog nje samo, ne znam, klubove preko noći, nego će zaista doći ovde da čuju nešto što im se sviđa, a i neki DJ-eve koji su možda njihova generacija i koji su oprobani u tome. Pa, to nam je cilj, nadamo se da će biti tako, da će doći zapravo ljudi koji vole tu muziku. Znači, eto, London Pub u kombinaciji elektronske muzike i gitara, u svakom slučaju veselo, vidimo se 31. decembra. Vidimo se. Sa mnom